Izuzetno uspešnu sezonu košarkaški klub Pirot će pokušati da zaokruži pobedom na gostovanju u Lazarevcu u poslednjem kolu. Trener Marko Spasić i bek Bojan Jovanović su optimisti. Oni igraju bolje kod kuće nego u gostima, imaju u svojim redovima najboljeg strelca lige, da kažem Papić Dragoslava. Sigurno moramo, je najbitnije njega da zaustavimo i da odigramo, pošto su ekipa koja imaju više na centarskim pozicijama, koji su dominantni, moramo da odigramo brže sa što više pick and rollova i da sigurno pobedimo ovu utakmicu. A mi idemo s namerom da pobedimo. Jeste da su odigrali oni slabo ovde kod nas, kao trener što je rekao, imaju odličnog igrača, to jest najboljeg u ligi na toj poziciji sigurno. Očekujemo pobedu. Svi su spremni za ovaj meč. Pod znakom pitanja je samo nastup Borka Đorđevića, ali će i on biti u timu. Susret u Lazarevcu, Kolubara košarkaški klub Pirot igra se u subotu od 19.30. Pionirska selekcija košarkaškog kluba Pirot ostvarila je veliki uspeh plasmanom među 16 najboljih u zemlji. 4 polufinalna turnira igraju se ovog vikenda. Košarkaški klub Pirot je u grupi u Beogradu sa domaćim Megalexom, ekipom Foka iz Kragujevca i Defense iz Žabalja. To su ipak deca 14-15 godina koji još nisu ni krenuli te neke reprezentativne partije ili neka prvenstva, tako da stvarno ne znamo ništa u ekipi. Znamo da je Mega blagi favorit i kao domaćin i naravno po tim nekim rezultatima koji su obeležili tokom nove sezone. Mislim da nisu imali ni jedan poraz. Mi normalno idemo s namerom da obezbedimo prolaz završnom turniru, to je 8 najboljih ekipa u Srbiji. Perjanice pionirske selekcije, Ognjen Ignjatović i Vuk Vasić veruju da mogu da naprave i korak dalje. Pre svega želim da čestitam svojoj ekipi što smo prošli na ove kvalifikacije. Mi smo i ranijih godina pokušavali da prođemo na ovaj turnir, ali nam to nije išlo za rukom. Sada kada smo prošli, idemo tamo sa nekom, sad kako da kažem, ne moramo da pobedimo, idemo da damo sve od sebe i da pokažemo šta znamo sada, bez obzira koji je protivnik, tu ima i jakih ekipa kao što su Megalex. Dobro, ove druge dve ekipe ne znamo, ali bez obzira koja je ekipa, mi idemo jako i idemo da pobedimo. Pa mi idemo tamo da pobedimo svaku ekipu sa kojom igramo, da idemo na taj završni turnir da probamo da se plasiramo dalje. Kakva je atmosfera u ekipi? Sjajna. Dve prvoplasirane ekipe iz svake od 4 grupe idu na završni turnir koji će se održati krajem maja.